Pusti je Maksime! Drzo! Idete u mene! Nemoj! Ajde dole, nek ide ona za tobom, neće ona prije tebe. Oj, sana! Ajde svi dole! Evo ja! Ajde Dona, ajde! Dona! Igra, ne boj se! Dona! Nemoj bježat, Maksime! Maksime, nemoj bježat! Stani, čovječe! Dona! To je sve igra, nemoj! Tako je naučio moj brat Andrej. Dona! Ne boj se, to je sve igra. Aj dole, Dona. Da ti uvati da... Aj, uja. Znaš koji ćeš moditi?